27. mart. Onima koji osuđuju sveštenike. Iz žitija prepodobnog Jovana Prozorljivog. Neki siromašniji parohijani, uglavnom obični ljudi, osuđuju svoje sveštenike zbog toga što neki put sa uglednim i bogatim ljudima razgovaraju o spasenju duše duže nego sa njima. Eto, vele takvi. Sa tim i tim bogatašem razgovarao je tako dugo, a meni nije poklonio dovoljno vremena. Ali šta ću? Ja sam siromah, a on je bogat. Zbog bogatstva i ugleda njegovog, sveštenik mu daje prednost u odnosu na mene. Da li ovi ljudi ispravno postupaju, govoreći ovakve reči? Ne, naprotiv. Njihovo postupanje je rđevo, najprije iz razloga što padaju u greh osuđivanja, i zatim iz razloga što ugledni i bogati ljudi nekada imaju neuporedivo veću potrebu za svešteničkom poukom od običnih i siromašnih ljudi. Jednom monah Paladije, čuvši za sveto življenje prepodobnog Jovana Prozorljivog, dođe k njemu radi razgovora. Jovan ga primi i oni počeše da razgovaraju. Ali ne prođe mnogo vremena kada se kod prepodobnog pojavi načelnik ove oblasti, vojvoda Alipije. Jovan ostavi Paladija i poče da razgovara sa njim. Razgovor potraja i Paladije pomisli. Eto, mene je prezreo, a vojvodi je ukazao poštovanje. Čim on to pomisli, Jovan se obrati svome poslušniku Teodoru. Kaže ovome došljaku da će odmah otpustiti vojvodu i posvetiti se njemu. Paladri se začudi tome da je Jovan otkrio njegove pomisli. Kada vojvoda otide, Jovan pozva Paladija i reče mu: Zašto si se prognevio na mene? Čime sam te uvredio? Zašto si razmišljao nečemu o čemu ni ti ni ja ne smemo da pomišljamo? Zar ne znaš za reči Svetog pisma koje govore: Ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni? Evanđelje po Mateju 9.12. Tebe ću, kad zaželim, lako naći, kao i ti mene. A da te ja nisam utešio, utešila bi te bratija i drugi oci. A ovaj vojvoda, koji je u mnoštvu svetovnih briga potpao pod vlast đavola, jedva je uspeo da se izvuče iz njegovih kandži i došao je k meni kako bi bar neku korist zadobio duši svojoj. Ne bi bilo pravedno s moje strane da ga ostavim samog i posvetim se tebi, utoliko pre što se i bez mene ti staraš za svoje spasenje. Posle toga Paladije zamoli prepodobnog za oproštaj i svete molitve. Zato, braćo, ako ste siromašni i obični ljudi, ne osuđujte sveštenike vaše zbog toga što sa uglednim i bogatim građanima razgovaraju duže nego sa vama. Šta je rekao prepodobni? Tebe ću, kad zaželim, lako naći, kao i ti mene. A da te ja nisam utešio, utešili bi te drugi. A ovaj vojvoda, koji je u mnoštvu svetovnih briga potpao pod vlast đavola, jedva je uspeo da se izvuče iz njegovih kandži i dođe k meni. Kako da ga ostavim? Shvatite i vi ovo. Ko najčešće pada u iskušenja zbog svetovnih briga, ako ne bogati i ugledni? Ko se najčešće od Boga udaljava, također zbog tih pustih briga? Ko dakle potrebuje najveću moralnu pomoć? Razume se, oni. Zato sveštenik sa njima razgovara duže nego sa vama i posvećuje im više vremena. Shvatite ovo i ne osuđujte više pastire svoje. A da biste presekli osuđivanje, što češće se opominjite sljedećih reči Svetog Zlatousta. Nije stvar ovaca da osuđuju pastira. On za vas i za braću vašu svakodnevnu službu prinosi, izjutra i svečeri moleći se za nas i u hramu i van hrama. Porazmislite o svemu tome i poštujte ga kao oca. Amin.